jednom nije. Pa moraš ću tako da odvijahoću, nedostaješ mi jedno. Šta još? Što je, hvala mi. Svaki taj neki na zadnjički trenutak. Te i osmeh, to džuljenje, maženje i to. Si ne li to stvorilo, baš? Šta još? Osim, šta još? A šta si? Rik, rik. To ne moraš da pomeniš. Pa se ne, kada bi to što smo imali. Kako je tako slatko da? Je bote moguće? Stoliko bude. Psiho malo. A reci mi... Šta je s onim? Kao... Če luda te? Bila luda, kada si ti smisla? Ajde, luda.